Vozom u pet ujutru Josip Sić je pre 20 godina krenuo put Kosova. Njegova supruga Margita priseća se da je iznenadio tom odlukom. Samo nekoliko dana nakon što je počelo NATO bombardovanje, Josip joj se javio i rekao joj da mu spakuje stvari jer odlazi u rat. Spremila sam što sam spremila, ujutru smo otišli zajedno do Jadran bioskopa. Ja sam nastavila do dečijeg dispanzera, on je otišao na železničku stanicu. Znam kad smo se pozdravili, više se nije ni okrenuo. Ja kad sam došla do dečijeg dispanzera, sam odmah rekla, pošto se on nije okrenuo, on se vratit neće. Najgore se desilo. Margiti 1. maja javljaju da je Josip poginuo dve nedelje ranije i to baš 16. aprila kada bi bračni par Sić proslavio 25 godina braka. Tu, kako pričaju Margita i sina Zlatko, počinje prava agonija i najteži period u njihovim životima, jer će proći čak 7 meseci od kobnog poziva do identifikacije i Josipove sahrane. A u međuvremenu nadali su se da je greška. Svaki dan sam, po ceo dan mi je to svrtilo u glavi, sad se pojaviti od negde, sad. Još pogotovo ima u tu Subotici, sam primetio, ima jedan, isto što liči jako na oca, isto se jedna kosa, isto brkovi crni. I onda uvek kad sam ga sreo na ulici ili negde, dobio sam presek onako. Može tu, a nije tata. Dve decenije kasnije i majka i sin ponosni su na Josipa, iako smatraju da je njegova žrtva bila uzaludna, kao i taj rat. Teško je to opisati, to sve, ne znam kako da kažem, to je stvarno veliki, za mene je veliki, veliki heroj što je to uradio, jer da nije, vjerojatno bi mene odneli, ja sam tamo bio za vojsko onda. Ja sam prvo jako ponosna, iako je otišao dobrovoljno, jako sam ponosna. Ali u drugom smislu sam jako i kivna, zato što evo 20 godina je prošlo da gradski oci, subnor, niko, ali niko osim ratnih vojnih invalida nije došao da položi bar buket cveća, ne mora vijenac, bar buket cveća na dan bombardovanja. Porodica Sić želi da sačuva uspomenu na Josipa, koji je, kako kažu, bio omiljen u društvu, ali i dobročinitelje. 25 puta je dao krv, na kraju u rat otišao dobrovoljno, kako sin Zlatko, koji je tada imao 19 godina, ne bi išao. Zlatko je ostao šank da ga seća na oca, koji mu je izradio za jedan dan, i to je danas porodična uspomena. Ostao je i bagrem ispred zgrade, što ga je posadio u oči bombardovanja, koji Margiti već 20 godina donosi spokoj.